dan, otkazi, Nenad Petrović. Izvolite. Zorica Solović. Zorica Solović. Nemoguće, ljudi, nemoguće. 35 godina, nemoguće. U ovoj firmi i mamicu ti jebem. Nešo, nemoj, molim te, smiri se, Nešo. Šta nemoj? Smiri se, molim. Šta nemoj, 35, ovo je mega expo, 8000 zaposlenih. Pa jebat ću vam, mamicu ću. Mi smo sila, bre, sila! Šta bre? Jel to sve? Ostao još jedan premrštaj, Časlav Simić. Ne, molim, čekajte, reci samo, jel to znači da smo mi sad ostali bezbedni ili... Otkud ja to znam? Časlav Simić. Razumem, vidimo se posle. Dobar dan, gospodine Simiću. Dobar dan. Vi dakle znate zašto ste ovde. Bio nam je potreba neko ko će da radi kao knjigovođa na zavođenju rešenja o otkazima. Dakle, neko iz firme, pouzdan, pedantan i pre svega odan Mega Expo. Tokom 30 godina vašeg rada, vi nikada niste, znači, tražili bolovanje. Nikada niste zakazljili na posao, nikada niste išli na godišnji odmor. U stvari, nikada se nikome ni za šta niste žalili. E sada, kako je kod nas sve transparentno, obavili smo evaluaciju i prema našim podacima iz kompjutera, vi ste bili najpodesniji. Inače, posao je privremeni dok traje reorganizacija firme, a vaša kancelarija će biti odmah preko puta direktorove. E ovako, gospodine Simiću. U ovaj ovde registar ćete zavoditi rešenja koje vam ja donosim. Zatim ta zavedena rešenja predajete kuriru. Ako vam nešto bude nejasno, znate gde možete da me nađete. Inače, svetlo vam se pali ovde, jer kod išim slobodno upalite, jer ova kancelarija nije dugo korišćena, pa prijatno. Hvala. Sačuvala sam za tebe krvavio. Znaš da ti se ja uvek odužim. Naravno. Večeras. Ružice, ružoruška, zrela si ko kruška. A meso? Nema još, nestalo. Slobodno, Časlave. Ozi, potpiši ovo. Znaš šta, bolje da mi počnemo da prijavljujemo, nego da čekamo da oni prijavljuju nas. Tri puta sam je vatu da puši u WC-u. Tri puta. Mora da leti. Gdje su tebe premestili? Samo da nije u magaci. Čuo sam da su debelog Simu s bolesnom kičmom